član Gradskog veća za zdravstvo dr. Dragan Stajić i državni sekretar u Ministarstvu zdravlja dr. Mirsad Đerlek potpisali su ugovor o dodeli pomoći grada Novog Sada budžetskom fondu za lečenje oboljenja koja se ne mogu lečiti u Republici Srbiji. Novi Sad već 6 godina uplaćuje novac u ovaj fond. Grad Novi Sad, lokalna samouprava grada od 2016. godine, uplaćuje u fond za lečenje retkih bolesti i stanja dece i omladine koja se ne mogu lečiti u našoj državi, već se leče u inostranstvu. Prve godine je izdvojeno iz budžeta 5 miliona, ove godine je to 30 miliona. Do sada grad Novi Sad je izdvojio 115 miliona za fond za lečenje retkih bolesti i stanja. I ono što mogu da kažem sa ponosom, mi smo prva lokalna samouprava koja je izdvojila novce za ovaj fond i dalje ćemo naravno nastavljati da izdvajamo novce za lečenje retkih bolesti i stanja za decu i omladinu koja ne mogu da se leče u našoj državi. Državni sekretar u Ministarstvu zdravlja dr. Mirsad Đerlek se zahvalio gradu i svim novosađanima na humanom gestu. Evo, koristim priliku da se zahvalim rukovodstvu grada Novog Sada i svim ljudima koji žive u Novom Sadu. Ovo je zaista retka situacija da jedna lokalna samouprava brine o zdravlju ne samo građana koji žive na ovoj teritoriji, već su ovaj novac će dobiti svi oni koji žive na teritoriji Republike Srbije. Jedan zaista lep i human gest i jedan poziv drugim lokalnim samoupravama da razmišljaju na ovakav način. Veliko hvala, kažem. Sa druge strane, Ministarstvo zdravlja jeste zaduženo da organizuje, unapređuje zdravstveni sistem Republike Srbije i mi u svakodnevnom životu obično se najviše i susrećemo i poklanjamo pažnju pacijentima koji boluju, česte te hronične bolesti kao što su kardiovaskularne, cerebrovaskularne, imamo najveći broj tih pacijenata. Ali naravno da su nama kao ljudima, kao lekarima, svi pacijenti potpuno isti. Hoću da kažem, i ovi koji boluju od retkih bolesti zaslužuju potpuno istu pažnju i isti tretman kao i ovi kojih ima oko 40%. Tako da država je napravila pomak u tom smislu. 2008. je na kontu za lečenje retkih bolesti bilo 0 dinara, prošle godine smo imali negde oko 4 milijarde i 600 miliona. Da li je to dovoljno? Nažalost, nije. Međutim, zahvaljujući svetskoj ekonomskoj krizi koja je počela 2008. pa se i sada nastavlja zbog svih ovih dešavanja u Evropi, ipak smo uspjeli kao država da odvojimo 4 miliona i 600, tako da su nam sve ove donacije, kao što je ova danas, izuzetno važna. Svaki dinar je bitan da pomognemo toj deci, a ja sam neurolog po profesiji i znam šta je spinalna mišićna atrofija. Znam, sa druge strane sam roditelj, znam šta je imati bolesno dete. U svakom slučaju kažem jedno veliko hvala gradu Novom Sadu i sigurno će svaki dinar verovatno pomoći i spinalna mišićna atrofija i deca od cistične fibroze da mogu lakše da žive. Sa druge strane, gledajući istoriju Novog Sada, nije uopšte čudno zašto se grad Novi Sad, rukovodstvo Novog Sada opredelilo za ovakva humana dela, jer kroz istoriju vi ste se uvek bazirali i utkali ste solidarnost i humanost u istoriju ovog grada i nije bilo za očekivati, ali vi ste takvi da uvek kad je potrebno pokazati tu humanost, kad je potrebno pokazati solidarnost na toj strani, ja vam se zaista ispred Ministarstva zdravlja, ispred ministarke profesorke Danice Grujičić, ispred fonda, ispred Vlade Republike Srbije zahvaljujem na ovoj ne tako maloj pomoći. Kažem, ovo je prilika da i druge lokalne samouprave slede ovaj primer, jer nam je cilj da osobe sa retkim bolestima dobiju adekvatan tretman. Rekao sam, naš budžet
je zavisi od ekonomske situacije u zemlji. Svetska ekonomska kriza i na našu sreću naša zemlja nije u recesiji kao mnoge zemlje u Evropi koje su u recesiji i koje nemaju dovoljno novca, ne samo za zdravstveni sistem. Ipak smo uspeli da nekako održimo taj budžet na nivou prošlog koji je manji za neki 8,6%, ali ni COVID nije tako u jakom potencijalu kao prošle godine i zato je on, taj naš budžet što se tiče samog Ministarstva zdravlja pa i fonda, nešto manji zato što su se mnogi interesovali zašto je manji. Naša projekcija za lečenje retkih bolesti bila je tu je negde oko 12 milijardi. Ja ne kažem da će to biti sutra, da ćemo mi moći kao država da obezbedimo 12 milijardi, ali ako ste me slušali pažljivo, tendencija rasta u proteklih 7-8 godina pokazuje da država sve više razmišlja o retkim bolestima, a ne samo o ovim hroničnim koje nas svakodnevno obavezuju da im pružimo zdravstvenu zaštitu. I na kraju ja kažem još jednom veliko hvala Novom Sadu, veliko hvala svim građanima Novog Sada na ovako humanom gestu. Hvala. Budžetski fond osnovan je kako bi se pribavila dodatna finansijska sredstva za lečenje pacijenata za koje Republički fond za zdravstveno osiguranje ne može da obezbedi dovoljan iznos sredstava za lečenje od uplate doprinosa za obavezno zdravstveno osiguranje.